Pomaže Bog. Ja sam se malo čas ustručavao da se javim, pošto sam ponajmlađi ovde među vama, pa rekao nema smisla da ja mnogo dužim priču. Inače, dolazim ispred institucije koja je danas par puta pomenuta. To je Društvo za podizanje memorijalnog centra srpskim žrtvama genocida u 20. veku, Srpski memorijal, čiji su osnivači senatori Republike Srpske, akademik Vasilije Krestić, zatim gospodin Milivoj Ivanišević, a gospodin Živadin Jovanović je i član našeg upravnog odbora. Želim i ovako naglas da se zahvalim Gospodu Bogu što me je danas ovako lepo okružio vama. Slobodno mogu reći mojim istomišljenicima na osnovu svega ovde danas iznetog. I želeo bih da vam iznesem jedan konkretan predlog, pošto sam ja u našem udruženju od 2017. godine angažovan kao informatičar i kao aktivni učesnik u pisanju i predlaganju predloga koji se odnose na digitalizaciju naše kulturno-istorijskog nasleđa, a koji su finansirani od strane raznih ministarstava, pre svega Ministarstva kulture, sektor za digitalizaciju, zatim Ministarstva rada, sektor za boračka pitanja. Ja nisam primetio da se Beogradski forum, pored svih ovako bogatih referenciji vašeg ogromnog iskustva, javljao na te konkurse, a podstaknut ovim izveštajem finansijski, mislim da vi imate mnogo velike šanse i šteta je, ispravite me ako grešim, pomno pratim sve te konkurse i to učestvovao sam u pisanju preko 120 predloga projekata, od kojih je odobren svaki treći, preko 40 za ovih 7-8 godina unazad. I mogu vam reći da se slobodno javite i stojim vam na raspolaganju sa svojim, da kažem, skromnim iskustvom. Naša država je finansirala raznorazne aktivnosti, između ostalog i turnir, recimo, u kriketu za migrante, a ne bih se ni usudio da poredim teme koje ste vi tretirali, kojima ste se bavili sve ove godine. Tako da, eto, zahvaljujem se vama domaćinima na ljubaznom pozivu da prisustvujem današnjoj vašoj skupštini i da vam kažem ovako naglas, iako smo mi komšije, ali nisu imali prilike da se upoznamo ovako lepo kao danas, da vam stojim na raspolaganju, znači vezano za informatičke poslove i za promociju aktivnosti i ovih štampanih materijala u ovom digitalnom formatu. Hvala lepo i Bog da vas blagoslovi i sve vas i vaše prijatelje.